zavolimo ime Hristovo svom dušom svojom. Svako ko se neprestano moli ovako: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, on unosi strah u đavola. Ime Hristovo je svetlost. Sledimo je i neka bude sa nama i pre i posle smrti. Starac je vreme filotejski. Vidjet ćete i sami da Bog nikada ne ostavlja one koji su mu odani. Nedeljom i praznicima nikad nisam radio. Bog me nikad nije ostavio i blagosiljao je moje poslove. Sećam se jedan put, dođeše kombajne u selo i mom ocu javiše da nameravaju da počnu sa radom od naše njive, a posle idu dalje. To je bilo baš u nedelju. Otac mi reče: šta da radimo? Došle su mašine, rekoh mu. Ja nedeljom ne radim. Može u ponedeljak. Ali propustimo li ovu priliku, mnogo ćemo se namučiti radeći sa konjima. I reče mi: ne smeta mi. Ako treba, žnjaću do Božića, odgovorih. Otišao sam u crkvu, ne misleći više o tome. Međutim, čim su pošli, kombajni su se pokvarili na putu, te tako ponovo obavestiše mog oca ovako: oprostite, pokvarile su nam se mašine. Otići ćemo do Janjine da ih popravimo, pa ćemo kod vas da počnemo sa radom u ponedeljak. Tako nisu žnjeli u nedelju, već u ponedeljak. Bio sam svedok mnogih sličnih događaja. Starac Pajs je svetogorac. Dok zemaljski vladari smenjuju jedan drugoga, nebeski gospodar ostaje isti. Bog je upravljao, upravlja i upravljaće vaseljenom u vekove vekova. Njegovo carstvo neće moći da oduzmu ni demoni, ni ljudi. Zbog čega danas preživljavamo ekonomsku krizu? To je milost Božja, da bi se opomenuli ljudi koji su zaboravili na Boga i prestali da klize u duhovnu propast. Nažalost, samo nekolicina vidi istinske uzroke krize. Umjesto da se pomole, da se obrate Bogu i Presvetoj Bogorodici s molbom za pomoć, ljudi se uzdaju u inostranu pomoć, u ekonomske reforme, u zajmove. Visoko prepodobni arhimandrit Partenije, nastojatelj Svetogorskog manastira Svetog Pavla, Sveta Gora. Tokom 20. godina prošlog veka u skitu Kapsuka Livija na Svetoj Gori Atonskoj živeo je jurodivi starac po imenu Agaton. Živeo je po napuštenim monaškim kelijama i niko nikada nije mogao da ga posjeti, niti bliže upozna njegov način molitve. Također, niko nije znao šta uopšte jede, jer jedina kuvana hrana je bila ona koju je povremeno dobijao od kapsokalibijskih podbižnika. Tokom leta hodio je bos i bez kape, a tokom zime, kao što možete vidjeti na svetlopisu, u teškom zimskom kožuhu. Ovo je ujedno jedina fotografija jurodivog Agatona u društvu skitskih staraca. Jurodivi starac Agaton iz svetogorskog skita Kapsuka Livija. Za sve treba da zahvaljujemo Bogu i treba
da se predajemo volji njegovoj. Bogu također treba da prinosimo sve svoje misli, reči i dela i da nastojimo da sve to služi samo bogougađanju. Sveti Serafim Sarovski, sa kakvim se poštovanjem ti budeš obraćao ljudima, tako će se i tebi obratiti Hristos. Kakvom merom budeš merio ljude, tom istom merom će On meriti tebe. Kako ti drugima budeš praštao grehe, tako će i On oprostiti tebi. Starac Josif iz Hasta. Kako da te ne tražim, Gospode? Ti si sam prvi potražio mene i dao mi da se naslađujem Duhom Svetim i zato tugujem za tobom. Srce te je moje zavolelo i molim te, daj mi da do kraja života prebivam u ljubavi tvojoj. Daj mi da radi ljubavi tvoje pretrpim sve teškoće i slabosti. Starac Siluan Atonski. Vera, to je ljubav, a ljubav, to je praštanje i slušanje. I svaki dan borba sa sobom, to je ono što je vera. Tada nahranite grad sa 5 hlebova i ulovite toliko ribe da nestanu u mrežu. Petar Mamonov. Hrišćaninu koji se bori u svijetu, pomaže kada ima kontakt sa duhovnim ljudima. Sveti Pajsije Svetogorac. Jednog dana dođe iskušenik Ave Doroteja i upita ga: Oče, kako da ispunim zapovest ne sudi? Ako vidim da je moj brat lagao, da li da pretpostavim da je ipak uradio takvu stvar? Kao odgovor, čuo je od starešine: Ako kažeš, moj brat je lagao, govoriš istinu. Ali ako kažeš, moj brat je lažov, osudio si ga. Jer ovo je osuda samog raspoloženja njegove duše, izricanje presude celom njegovom životu. A Ava je dodao: A greh osude u poređenju sa svakim drugim grehom jeste balvan i trunje prema pričama Hrista. Pouke svetih otaca. Budite uvijek radosni i u najtežim danima vašeg života ne zaboravljajte da zahvaljujete Bogu, to jest zahvalnom srcu ništa neće nedostajati. Starac Nikolaj Gurjanov. Dužni smo izgovarati ime Hristovo u molitvi: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, i to sa smirenjem, prosto, i tražiti samo milost od Hrista i ništa drugo. Mitropolit Atanasije Limasolski. Da ne kinđurite telo, jer je ono hrana za crve, nego ukrašavajte dušu koja je časnija od celog sveta. Sveti Kozma Etolski. Danas je spomen na stradanje svetog sveštenomučenika Kiprijana i svete mučenice Justine Djevice. Molitvama ovih svetih mučenika neka Gospod isceli i naše bolesti telesne i duševne. Amin. Bez Boga i van Boga ljubav je nemoguća. Isto tako bez ljubavi i van ljubavi nemoguće je poznati Boga. Ava Justin Ćelijski. Čuvajte i brinite se o svojoj porodici. Ona je vama
Božji blagoslov i put spasenja. Arhimandrit Jovan Krenstijankin. Zapamtite jedno pravilo. Mnogo je onih koji vređaju, ali nema uvređenog. Uvrede koje nepravedno trpimo od bilo koga, Bog nam pripisuje ili kao oproštenje grehova ili kao nagradu. Nisu oni koji trpe uvredu dostojni suza, već oni koji je uzrokuju. Pohlepnik, klevetnik i svako ko čini bilo koje drugo zlo, mnogo više štete sebi, ali nam donose najveću korist ako se ne osvetimo. Sveti Jovan Zlatousti. U hram je došao bogoljubivi čovjek. Zaboravio je da kupi sveću. Sjetio se tek kada sam ušao u dubinu hrama, kada je služba već počela. Šta da se radi? Ne vraćam se u prodavnicu sveća da ne ometa ljude dok se mole. I odlučio je, ja ću sam stajati umjesto sveće. I on je stajao celu službu, pravo, bez kretanja, samo ponekad klanjajući se, goreo je molitvom kao nikada, ničim nije bio ometan. I kad je izašao iz crkve, sjetio se da je zaboravio da zapali sveću. Iskrušeno je uzdahnuo. Nije mogao ni da zamisli da nikada nije zapalio tako Bogu ugodnu sveću. Monah Varnava Sanin. Gospod nedostatke naših dobrih dela nadopunjuje ili bolestima ili tugama. Sveti Dimitrije Rostovski. Jedan starac je rekao: čudna stvar, mi se molimo Bogu tako kao da je On uz nas i sluša naše reči, što u stvari i jeste. A kada grešimo, to činimo tako kao da nas On ne vidi, drevni Patrik. Ako na svom životnom putu sretnemo nekog veličanstvenog, istinsku slavu, junaštvo, sreću, talenat, vrlinu, ne dopustimo da se u nama rodi crv zavisti, da nam satre dušu, da izgubimo radost i smišljamo kako da sve to nestane. 1000 puta je bolje da nam ushićenje ispuni dušu, a divljenje da krila našoj duši. A zatim to isto divljenje i to isto ushićenje nadahnut će nas i probudit ćemo u nama čežnju, snagu da delamo i da se uzdignemo visoko. Sveti Nektarije Eginski. Najveća bolest čovjekova je ponos, koja nas spušta sa neba na zemlju i sa zemlje pokušava da nas odvede u pakao. Starac Pajsije Svetogorac. Malu decu treba početi vaspitavati od samih pelena, jer se samo u najmlađem uzrastu deca lako predaju svakom poučavanju. Njihova duša je meka kao vosak, u nju se upečaćuje sve, kako vaši loši primjeri, tako i pobožne reči, i svaki svetli i čisti primjer. Sveti Luka Krimski. A za veru nije potrebna velika škola, ni velika trgovina, ni bogatstvo, ništa. Samo dobra volja. Samo dobra volja da se veruje u Spasitelja sveta, Gospoda Hrista.
Ava Justin Ćelijski.